E, ona je, iskren da budem, ona je onako umiljata, draga, ona je osmijeh kad uputi, onako kad dođe u prolazu, kad nešto se ušuška, dođe i tamo zagrli ime nešto. Taman sam pomislio da pričamo o Milici. Pa pričamo o njoj, da. Pa da, nastavi. A pridujem mu ta emocija koju on prikriva ili ne želi da je prizna, ovdje se vidi napredak. Aquí todo mi cuerpo te extraña. Puedo ver tu sombra en la luna cuando mi memoria te alumbra. Ya están desgastadas todas las palabras. Pues blisko znaš se vidi, znači provođenje vremena svakodnevno. Ja kad odlijepim za nekim, ja provodim 24/7 kao. Perdiendo la razón, me hablas en cualquier canción, nombres en cada palabra. Estás tan cerca y tan lejos, me aferro solo a un reflejo. Te pierdo. Lo que queda entre tú y yo no le alcanza el corazón. Y desde mi pecho suena tu recuerdo. Todo lo que fue de los dos son ecos de amor. Ecos de amor. Suenan más y cada vez un poco más. Suenan tanto y no me puedo acostumbrar. Znači napravio mi ja. Šta konstantno Milica dovodi, Milica juri, Milica ovo, Milica ono. Šta je Marko? Šta je Milica? Nosi srce u tebi. Nije to srce. Beži. Beži. Kako srce? Beži. Ti živiš kako je to ponašanje, izvim. Mo ne interesuje me, o tvojom ponašanju neću mi pričati. Kako je to ponašanje? Ja o tvojom ponašanju neću pričati. Šta je moj ponašanje reši? Izvoli, to je reši. Ne interesuje me. Sinoć rekao, ma distancirat ću se od svega. I ja ga danas pitam, hoćeš da se distanciraš od mene ili od devojaka? On je rekao, od tebe ne mogu da se distanciram. Rekao, što ne možeš od mene? On meni kaže, ti vrlo dobro znaš što ja ne mogu od tebe. Rekao, od drugih devojaka mogu. Sike, kore, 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 corazón. De los dos tú siempre fuiste el más veloz. Toma todo lo que quieras, pero vete ya. Que mis lágrimas jamás te voy a dar. Samo ti tu. Druga si opcija, javnica, šta se sve radi. Rekao da jeste. Pitaš kao drugo opcija? Da. Velika mi je žao što ovdje, nema jedna kamera da pogleda blage dodire. Aha, izvuko je, bršne bolje izvuko. Poliraš na cijelu noć, da te ne nisi prijera. Ja tako poliram. Da kao prolaziš, ono mi konstantno doživljavaš me i tako to. Ima ti bježiš od nečega. Zato ga ne može da uvijesi. Ne, sam sam tu. Sest. Samo tu ili ćeš možda negdje se vratiš ponovno? Samo tu. Ne znam, ali pet puta da me neka cupi odvija. Za mislim uradio, pa naš kad. Ej, nemoj se. A tu mi se motakao ceo dan. 5-10 puta. Ej, isti. Sike, kore, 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 kore,
u sobu, a on izlazi iz sobe. Kad zatvara vrata, ovako gleda, budi i smije se. Znači, to su neke situacije, da kroz kuhinju tako, vidimo smijeh i neke tako. E sad, iskreno bude, više to neće vidim sa Bilalove strane nego Smiricine, ili možda nisam dobro uvidio, ali pratit ću to pomalo sad nego iz opsa, jer malo pratim odavde, tako. Već sam rekao, sam primijetio tih nekih par situacija, kuhinja, lijevo, desna, vrata i to. Ne znam što mu smeta ti pogledi moji prema Milci ako ne želi da bude s njom. Gdje si se ostavio? Bila li kome posvetio pjesmu Nadice Adelu Zabranjena ljubav? Zabranjena ljubav. Dobro pitanje. Da. Sale, tu se slušala ta pjesma. Ja. Bez ime, izvoli kad gledam. Ja sve što sam dišao u tvom prisustvu, ja se neko sve više u prvom. Ja ti sve, ja ti moja milosti. Od kada je milica tvoja? Od kada je milica tvoja? Za ove. Ne, ja hoću sedem da ispušim cigaru sa njim, da mu kažem šta imam, pošto meni neće da kaže i to je to. Znam da ti je draga i to, ali da neće biti više ništa toga i da ona će da se pusti na miru i boli je i Jurca i... Neću da pričam. Nemoj tako što brojiti. Zaslužio. Ja znam da je gotivno što ne pusti. Da pustim. Ti da kažem, ne želim da je sporedim. Pa rekao, ja znam da će tebi biti... Ma ne. Da to da je ne češeš na Zagreb, šta moraš brate to da se uzavim. Ej, on je izabrao sve druge devojke, ja to poštujem, neka uživ. Ma, ja nisam izabrao sve druge devojke. I sama znaš ovdje... I sama znaš ovdje da je nas 50-ti ko su ljudi osuđeni jedne na druge. Evo sad... Na mene više nisi osuđen, ima na koga jesi, to je to. I sad, jedan za drugar manje. Ne mogu da se distanciram, rekao, što ne možeš od mene? On meni kaže, ti vrlo dobro znaš što ja ne mogu od tebe, rekao. Da ti bježiš od nečega. Sada ga ne može da budesi. Pitaš kao druga opcija? Da. Ovo žeže se sveća. To je nešto, moja Milica i Sanja kaže, pa kako je tvoja, kad je ona bila tvoja? Ona je od uvek moja, kao i za uvek.